Danas pričamo o uticaju društvenih mreža u pogledu lične promocije. Sad, ja sam ovde došao u suštini kao medijski inženjer i da pričam o tome sa neke, ajde da kažem, teoretske tačke gledišta. Međutim, imam iskustva u digitalnom marketingu i u ličnoj promociji, konkretno u društvenim mrežama, pogotovo u neplaćenoj ličnoj promociji, iako mi je, da kažem, i taj PPC, odnosno plaćena promocija, vrlo bliska. Bavio sam se i time, iako ne mogu da kažem da sam nešto preterano vičan, ali dobro. U svakom slučaju, ajde, za vas koji mene poznajete, moj ime je Predrag Filipović, iako piše ovde, ali ajde da se predstavim. Za života sam se pretežno bavio brandingom i zapravo nekom promocijom u opštem smislu. E sad, počeo sam sa korporativnim brandingom, pa sam onda prešao kasnije i na lični branding, što me zainteresovalo i za psihologiju, pa sam završio i 4 godine isto školovanje iz psihodinamske psihoterapije i nekako to sve inkorporirao u ovo što radim danas. Danas ćemo pričati pretežno, kao što sam rekao, o ličnoj promociji na društvenim mrežama, ali ako bude pitanje, dotaći ćemo se, jel da, i poslovne promocije. Željko, imaš nešto da dodaš? Samo ti Samo ja da pričam, dobro. Ovako, pretpostavljam da svi ovde prisutni imate profile na društvenim mrežama i ajde, sad da smo na nekoj radionici konkretnoj, pitao bih vas da mi pokažete svoje profile pa da krenemo polako da ih rezimiramo. Međutim, danas, pošto nismo na radionici, nego smo na tribini, pitaću vas ovako, zašto pretežno koristite profile na svojim društvenim mrežama? Da li je to prosto komunikacija sa ljudima sa kojima želite da ostanete u kontaktu ili je to više, ajde da kažem, neko vaše lično predstavljanje, vaša lična karta ili čak, kako bismo rekli, promocija, jel da? Ajde, kogo želi da kaže nešto o svom profilu, samo izvolite. Izvoli. Samo za fakultet zapravo i ja da se informišem o tom što se dešava u gradu. Kao, na primjer, ove tribine ili nešto što mene interesuje, pozorište, kulture, tako nešto. A fakultet, imate neku grupu, pretpostavljam, fakultetsku? Aha, dobro. Da, okej, super. Još neko? Niko ne koristi više društvene mreže, dobro. Okej, dobro, sad smo čuli još dve stvari u jednoj zapravo. Jedna je ta fakultetska grupa, da pretpostavljam, na Facebooku ili gde god bila, nije ni bitno, koja zapravo te Facebook grupe služe da se u suštini ljudi sličnih mišljenja okupe na jednom mestu i da komuniciraju, razmenjuju informacije, savete i tako dalje. Tako da, eto, još jedne stvari gde u stvari kroz koju može da se promoviše. A sa druge strane, devojka je rekla upravo o informacijama koje dobija, šta se dešava u gradu, između ostalog tribine, ajde da kažem, neki nastupi, svirke, u pozorištu, šta se dešava i tako dalje. Znači, u suštini promocija je u pitanju sa te strane, konkretno direktna promocija, ali recimo, kad smo se već dotakli Facebook grupa, imamo i tu, da kažem, indirektnu promociju, gde u stvari odgovarajući na pitanja drugih ljudi, mi možemo zapravo da potvrdimo tim ljudima našu ekspertizu i da im zapravo damo do znanja da mi znamo nešto u toj oblasti u kojoj je postavljeno pitanje. Facebook grupe su, da kažem, pretežno dobra stvar u celoj toj priči i znam konkretno mnogo grupa kroz koje ljudi određeni dolaze do izražaja i razvijaju neki svoj lični brend. Sa druge strane, postoje i Facebook stranice koje isto možemo koristiti za ličnu promociju, ne samo za korporativnu. I Facebook stranice su u suštini, ajde da kažem, dobra lična karta na društvenim mrežama.
ako nemamo sajt, Facebook stranica je jedna vrlo lepa stvar, ili čak stranica na WordPressu na kojoj ćemo pisati blog. Pitanje je samo za šta nam određena mreža koristi i sa kojom mrežom se zapravo najlagodnije osjećamo. Ja konkretno u poslednje vreme najviše koristim Instagram u poslednja 3 meseca. Instagram i YouTube, jer sam započeo jedan kanal koji mi je donao i posao. YouTube radi neke, ajde da kažem, lične pojave i neke potvrde da ja zapravo znam da pričam i da znam tematiku onoga o čemu pričam, a Instagram da povežem te dve platforme, u stvari da sa Instagrama ljude uputim na YouTube, zato što je Instagram trenutno platforma na kojoj se najlakše dobija praćenje. Da, Instagram sam konkretno iskoristio u svrhu lične promocije, sada vam je ovo, ajde kažem, iz prve ruke iskustvo. Ranije sam ličnu promociju pretežno radio preko Facebooka i to je dosta dobro išlo, međutim, Facebook je dosta opao u poslednje vreme u smislu praćenja i što se tiče vidljivosti na Facebooku, ne mogu da kažem da sam postigao nešto veliko. Ok, malo sam i ja stanjio sa prisustvom mojim na Facebooku, iako, ajde da kažem, na svom profilu imam neki 3000 prijatelja i na stranici nekih 2000 ljudi koji me prate, od kojih su možda 300 mojih prijatelja, ajde, znači ima tu nekih 5000 skoro. Sve o svemu, Facebook, da, umem da koristim, međutim, pošto nije orijentisan na sadržaj, nego ljudi tu objavljuju sve i svašta, vrlo često listajući Facebook, uglavnom to radimo preko mobilnog telefona u trenucima dosade, i vrlo često listajući Facebook preskačemo potpuno neke informacije koje nam deluju nebitno, ili ako se nismo uhvatili za nešto u 2 ili 3 reči, vrlo lako ćemo preskočiti. Znači, ne znam, ako nije neko poznato ime u pitanju koje nas konkretno interesuje, ili ako nije neka poznata tema u pitanju koja nas interesuje, recimo u mom slučaju branding odnedavno ili zarada preko interneta, teško ćemo mi u tih par reči, ako nisu direktno namenjene toj temi koja nas interesuje, naći zapravo razlog da mi kliknemo na taj link ili da se tu zadržimo. Što se tiče Instagrama, on je orijentisan na sadržaj. I da, mi možemo na Instagramu pratiti ljude koji objavljuju stvari iz svog života, ali sa druge strane možemo pratiti ljude koji objavljuju stvari koje su vezane za njihove poslove ili hobije. I na Instagramu može mnogo relevantnije praćenje da se ostvari. I u smislu onoga, onih ljudi koje mi pratimo i u smislu onih ljudi koje nas prate. YouTube je vrlo dobra platforma, iako mogu da kažem da ima taj neki problem da jako sporo napreduje, jako sporo se dolazi do nekog praćenja koje je relevantno i kroz koje možemo zapravo napraviti, ajde da kažem, ličnu promociju koja će doći do velikog broja ljudi. Imamo, da, spomenuo sam i WordPress, e sad, to WordPress je naravno blog platforma, kao i bloger, zavisi šta kome više prija. U suštini, ljudi koji vole da se snimaju, oni će biti na YouTube-u ili na Twitch-u, ljudi koji vole da pišu, oni će biti na blogeru ili WordPress-u, ljudi koji vole, eto, da objavljuju dnevni kontent neki, oni će biti na Facebooku, na primjer, i ljudi koji vole da objavljuju više sadržaj koji je usko orijentisan, oni će biti mahom na Instagramu. I na kraju dolazimo do Twittera, koji je praktično jedan mikroblog o kome Željko može više ispričati, ja toliko i ne, jer se ne bavim Twitterom. Ali Twitter u svakom slučaju ima isto tako veliko praćenje i na Twitteru jako lepo može da se stvori neki lični brend, odnosno da se napravi neka lična promocija.
Twitter je, za razliku od ovih drugih društvenih mreža koje je nabrao Predrag, više orijentisan na tu neku društvenu elitu, to su novinari, političari i poznate javne ličnosti kao recimo Karleuša ili šta ga znam, Pevaljke. On nema toliki broj članova kod nas na srpskom Twitteru i je negde oko, mislim, 200-300 hiljada ljudi koji su aktivni na Twitteru, dok je recimo Facebook negde na 3,5 miliona, sad ne znam da li se tu računaju i fake nalozi ili samo pravi nalozi, ali otprilike uvek se vrti i fake, ja? Da, da. Znači, tu se uvek vrti neka cifra od oko 3,5 miliona ljudi, što je, znači, daleko najveća mreža, odnosno Srbije najviše koriste, dok, recimo, nije baš toliko popularna u Evropi koliko u Srbiji. Tako da, moje iskustvo je, recimo, meni je primamljiviji Facebook. Lakše se nekako izražavam, lakše mi je, nevam pojma, da komuniciram sa ljudima preko Facebooka nego preko Twittera, mada na Twitteru isto sam dosta aktivan i imam nekoliko naloga na Twitteru, eto, znači, oni su lažni nalozi, ali u komunikaciji sa tim političarima i novinarima ne možete imati možete imati pravi nalog, ali neće vas niko uzeti za ozbiljno čim zna vaše ime i prezime, to odmah ide diskreditacije. Tako da biste nešto postigli na Twitteru, vi morate imati fake nalog. Na Facebooku je to nekako glupovo, ili Facebook nešto kao lična karta, prilike. Većine Srba koji su na Facebooku, 3,5 miliona ljudi, znači to je polovina zvanično ljudi koji stanuju u Srbiji. Na društvenim mrežama većina korisnika društvenih mreža koristi te društvene mreže kao neki dodatak, SMS, chat, mogućnost da komunicira sa prijateljima koje već ima ili sa nekom rodbinom, malo ko izlazi iz toga okvira i pokušava da napravi neku ličnu prezentaciju na društvenim mrežama ili pak da zaradi pare preko nekakvog advertisinga ili marketinga. To je zaista mali broj ljudi. Kod nas, na primjer, ima dosta tih YouTubera, ali ja sam ih skoro sve ispregledao. Vrlo malo je ljudi koji su elokventni na tom YouTube-u, to su uglavnom klinci koji ne znaju ni šta hoće tamo, kad dođu, ne znaju gde se izražavaju, ne znaju malte ne ništa, a ovi koji su uspešni, oni su već odmah napravili brand i počinju ljudi masom da ih prate. Kod nas je dosta YouTube nekako marginalizovan u odnosu na druge društvene mreže i oni koji nemaju blama, kojima je nekako lako da stanu pred kameru i da se snime, oni mogu baš da napreduju na YouTube-u i da naprave tu dosta dobar progres. Dok ovi ostali koji su stidljivi, za njih ipak bolji Twitter ili ne znam nija Facebook, pa tu onda mogu oni da biraju šta će da kažu i ne znam nije vreme, kad će da i kako će da se ponašaju. Kod nas je recimo i taj Snapchat isto slabiji u odnosu na recimo Facebook i manje više su tamo klinci prisutni. Na Instagramu Instagram sad, kao što kaže Peđa, polako prevladava i to zbog toga što je Zuckerberg praktično uništio sve ono što je do sad bio Facebook sa onim glupim algoritmima. Jeste. Smo imali priliku prošle godine da vidimo. Ja sam radio brdo nekih sajtova i pre toga što je uveo Zuckerberg, mi smo imali samo preko Facebooka dobru posećenost. Znači, nismo morali da radimo čak ni Google SEO, ni ništa, optimizaciju, ništa. Sve nam je dolazilo preko Facebooka ili preko Twittera. Najveći procenat, znači, publike nam je dolazi preko Facebooka. Kako je ovaj uveo te algoritme, bukvalno uništio sve. Znači, pali su mi sajtovi sa nekih tamo, sa 1100. mesta na maltene 9000. mesto. I evo sad u februaru, kako on pustio to, ponovo su se ljudi preko Facebooka vratili i imamo posećenost na tim sajtovima. Znači, on je na neki način, naravno neće on uništiti tu kompaniju, to je kompanija koja je prevazišla sve društvene mreže, on to je postalo globalni mediji, ali je dosta nekako usporio, pogotovo nas ovde u Srbiji koji volimo taj Facebook, dosta usporio ljude koji se bave tim marketingom preko Facebooka i onda su ljudi tražili nekakvo alternativno rešenje. Hvala Zuckerbergu na tome, zato što su ljudi otkrili i neke druge društvene mreže preko kojih sada uspešno rade, evo kao što je Peđa rekao, upravo Instagram. Što se tiče uspešnosti promocije na društvenim mrežama, lične promocije, pre svega je tu potrebna izuzetna posvećenost i upornost. Znači, nije dovoljno da vi objavite nešto jednom nedeljno na bilo kojoj društvenoj mreži. Vi morate biti prisutni svaki dan nekoliko puta, barem na društvenim mrežama, bilo da je to Facebook, bilo da je Twitter, bilo da je Instagram, bilo koja društvena mreža, osim YouTube-a, jer tu ipak treba priprema za snimanje.
Znači, nema čovek baš uvek, nije spreman da se snima, nekad je bolestan, nekad mu nije ni do čega, nekad jednostavno ne ume da se izražava. Uglavnom, prva stvar je upornost i istrajnost. Čovek mora biti uporan i istrajan na društvenoj mreži, mora biti s druge strane i poseban. Mora imati nešto drugačije u svom izražavanju. Ne treba sad da kopira nekoga uticajnog influencera, treba on da napravi nekakav svoj stil koji će biti prepoznatljiv. I naravno, to, uz to ide i kreativnost. Jer čovek bez kreativnosti, koliko god je uporan i prepoznatljiv, neće privlačiti pažnju na društvenim mrežama. I treća stvar koja je po mom mišljenju bitna, to je da čovek ne bude hejter, znači da bude pozitivan. Jesu te loše vesti najpraćenije na medijima, ali kada čovek nastupa sa ličnim profilom, znači u svoje lično ime na društvenim mrežama, ljudi to ne vole da prate. Koliko god da bi uticajan, a ja pratim neke koji su uticajni na društvenim mrežama i oni sad posle ovih izbora su postali naprasno veliki hejteri, jer nije pobedila politička opcija koju su oni očekivali i ljudi počinju da ih otpraćaju. Jednostavno, ljudi ne vole da slušaju negativne stvari, koliko god da je taj čovjek inteligentan ili da je u pravu, ako on dosađuje svojim prijateljima na Facebooku ili Twitteru sa tim negativnostima, ljudi prestanu da ga prate. Znači, potrebno je biti pozitivan, pa makar i u najgorim momentima nekako naći neku pozitivnost. To su otprilike neka tri elementa, po mom mišljenju, koja su bitna za uspešnost na društvenim mrežama. Imaš ti nešto, Peđa, da kažeš? Ja se slažem s tobom. Nastavi priču, ja ne mogu. Da, u suštini, Željko je nabrojao par dobrih stvari. Da, društvene mreže iziskuju trud i rad, odnosno promocija na društvenim mrežama iziskuje trud i rad. I u celoj toj priči, ono što je Željko rekao, više puta dnevno prisustvo na društvenim mrežama je zapravo ono što vas dovodi do neke prepoznatljivosti i što vas dovodi do toga da vaša reč na tim društvenim mrežama nečemu i vredi i da se prepozna vaša vrednost. Malo pre Željko spomenuo hejtere. Da, svima nama dosade hejteri u jednom trenutku. Jedno vreme je hejt kao način izražavanja bio zanimljiv. Međutim, to je pre nekoliko godina prosto prestalo. Da, ja imam stvari koje ne volim, ali uvek pokušam da, kada objašnjavam nešto, da to provučem kroz objektivnu neku perspektivu, znači da sagledam i dobre i loše stvari i da kažem, e, okej, ovo se meni lično ne sviđa, ali daleko od toga da nema dobrih stvari. Kao što sam malo pre rekao za Facebook, ja sam, da, odustao od Facebooka kao mreže na kojoj promovišem sebe, ali daleko od toga... Ali nisam pobegao od Zuckerberga. Instagram isto vam kupio. Da, kažem, od Facebooka sam odustao donekle, ne sad u potpunosti, ali i dalje sam prisutan na Facebooku, i dalje kad je to potrebno, platim reklamu da se objavi neki događaj, nešto, šta god, mislim, šta god je bitno ono što radim. U suštini, sad, da, Željko je spomenuo da YouTube kod nas nije baš nešto pretjerano pametan i da je onako marginalan u tom nekom smislu da mahom klinci su po YouTube-u i kao što Željko reče, ne znaju... Ima YouTubera koji su poznati, recimo Malagurski, on je dosta uticao. Da, Malagurski, okej. Poznat, ali on je čovjek koji se bavi time profesionalno već dugi niz godina i snima ove nekakve filmove. Mislim, on nije on amater, nije on neko ko je počeo, stao ispred kamere, pa sad kaj, sad ću malo da vidim kako to ide. Ne, on je čovjek koji je obučen za to što radi. I on to veoma dobro i profesionalno radi. Tako da ti njegovi filmovi i njegova pojava na YouTube-u i kad se snima na Facebooku, to on odradi profesionalno, on ima dobre pripreme za to. Tako da nije on amater. Mi imamo malo takvih ljudi koji to rade profesionalno. Mi imamo šta, imamo još od tih pojava koje su praćene na YouTube-u, imamo tih političkih Tešu Tešanovića i nemam pojma. Mada Teša i on u stvari radi intervjue, postavlja pitanja, samo gosti su mu tu bitni. Ali od ovih klinaca imamo dosta Novosađana, recimo, koji su uspešni na YouTube-u. Dex i ova mala Tijana
Pivokosa. Da, i kako se zove ona grupa, nešto, Štajn, Jasrštajn, da. Jasrštajn, oni su, oni rasturaju, recimo, na YouTube-u. Imaju dosta tih edukativnih videomaterijala, koje klinci kažu da, da je to super, čak i njihovi roditelji to gledaju sa njima. Ali to, to je mali broj ljudi, znači, koji je uspeo kod nas na YouTube-u. Većina ljudi na YouTube-u ne uradi ništa, zato što klinci nemaju pare za opremu, a odrasli ljudi nekako se ne snalaze tu najbolje, starije generacije nemaju, imaju nekakav blam pred kamerama. Ovi klinci nemaju blam pred kamerama, ali ne, nisu, nisu vešti, nisu elokventni, ne, ne umeju da se izražavaju, nemaju ni neku temu, nemaju čak ni ideje šta bi rekli. Onda sam gledao satima nekakve YouTube-ove gde klinac gamer objašnjava tu video igricu na najgluplji mogući način. Znači, ja koji ne igram tu igricu bi 100 puta brže i bolje objasnio i već mi bio dosadio i onda sam ga isključio. Ali on ima neverovatan broj pratilaca, zato što mi nemamo dobre YouTubere i na kraju šta će kuće, oni prate njega. Tako da kod nas je YouTube nekako tek u povoju. I, i to će biti, za, ne znam, možda za koju godinu će biti dobra stvar, ovaj, kada ljudi budu se masovnije u to uključili. Ima, ima dosta ovih koji rade, kako se zove ono, ne znam, sad ne mogu se setim, mozak mi stoji, promocije, nevim pojma, šminke ili objašnjavaju telefon. Pa video blog u suštini samo... Ne, pa, nije blog, nego... Kako si rekao? Vlog, da. Vlog, da. To, to su recimo zanimljive stvari, neke praktične, ali... To nije toliko bitno za društvene mreže. Da, evo, daću vam jedan primer, moj primer. Mislim, ovaj, drugar jedan iz Zrenjanina koji se, ajde da kažem, bavi sličnim stvarima kao ja. U suštini, u sličnom je svetu tih društvenih igara i ovaj, stripova i slično. On mi je rekao kao, zašto nisi započeo YouTube kanal na srpskom jeziku, zašto radiš na engleskom, ti znaš da kod nas tržište ovaj, uopšte... nema niko ko radi to što ti radiš na srpskom jeziku. Ja rekao, znaš šta, nema niko, to što ja radim na srpskom jeziku i za to postoji jako, jako dobar razlog, zato što to niko ne bi pratio manje više. Mislim, tržište društvenih igara je u Srbiji, iako dosta razvijeno, sa druge strane dosta malo. To broji se u možda desetinama hiljada ljudi, ja mislim da tu... Evo, Mladen je ovde u publici, on je čovjek koji zna mnogo više o tome od mene. Mnogo više su videli na popularnosti. Da, da. A recimo, ajde, sad iz tvojeg iskustva, koliko konvencija Beogradska, recimo ova što je bila, kako se... Beogradska konvencija Gimson koja uključuje i ove video i... Da, ali ova druga, ova za društvene. Uglavnom su to spojene. Uglavnom ih spoje, aha. Ova sad najveća u Beogradu imala 30.000 posetilaca. Aha. Da, ali trajala je 5-6 dana, tako nešto. Da. Znači, da kažemo, 5-6 hiljada po danu. Da, velika većina tih posetilaca su bili starije osnovne škole, mlađe srednje škole i orijenti se su bili na ove... Video igre, da. Dobro, to na YouTube-u da. Ti si ograničen tom jezičkom barijerom, postoje jezička barijera. Znači, da. Ti ako ćeš da pričaš samo na srpskom, to će da prati region, u tom regionu ne znam nija koji procenat ljudi koji prate YouTube. A ako pričaš na engleskom, ti isti klinci će da te prate i pratit će te ostatak, ne znam, sveta. A pošto tebi na YouTube-u bitan broj tih pratilaca i ne znam tamo tih koji će da to šeruju, onda ti naravno bolje i praktičnije i korisnije isplativije da pričaš na engleskom i da praviš promocije na engleskom. Ma koliko to nije patriotski, ali je to tako. Patriotizam je renesanse. Da. Da. CPM je cost per... E, da, sad pitanje... 15 puta. Da, da, pitanje je sad samo da li... Američko tržište je ipak i jači CPM u odnosu na Evropu, ali ako pogledamo ono, realno YouTube najviše popularno u Americi. Da. Da pogledate nišu, to je onda bilo. E, da, pitanje je sad samo da li srpskim YouTube kanalima, bez obzira što su na engleskom jeziku, obračunavaju CPM po nastanku klika, odnosno nastanku pregleda. Koliko sam ja upoznan, znači nebitno je odakle je kanal, bitno je odakle je pregled. Aha, dobro. Znači i na osnovu toga se plaća. Znači bitno je odakle je pregled. To je lepo. Ok, vidit ćemo šta će biti za koji mesec. Mislim, za sada
Da, to sam htio da vam kažem. Ranije sam vodio jedan YouTube kanal na srpskom jeziku, koji se ticao konkretno nekih, hajde, praktičnih životnih stvari, life coaching. Kao što sam rekao, završio sam to četvrogodišnje školovanje iz psihodinamike. I ovaj, taj YouTube kanal je za skoro godinu dana postojanja, da li je bilo, dobro, nekih 8-9 meseci recimo, nakupio 141-2 subscribera. Ovaj kanal koji sam započeo... Za koliko nekada, za godinu dana? Za 9 meseci recimo. Da. 140 i nešto, ok. A ovaj YouTube kanal za manje od 2 meseca je prešao 200 subscribera. Tako da, kažem, vidjet ćemo za koji mesec. Uglavnom... A koji ti je bio prosek posećenosti po video objavi? To je sad malo komplikovano, zato što YouTube... Otprilike, a šta si imao najviše? Pa, ne znam. Najviše je bilo nekih 200 i nešto pregleda po jednom videu. Da, to je baš slabo. Sad. Da, to je slabo, ali ovaj, moja niša je jako uska u tom pogledu. I u toj jako uskoj niši, u stvari, ja dobijam relevantno praćenje, a ne količinu pregleda i ovaj, količinu ovih subscribera, odnosno pretplatnika na YouTube-u, kako se već zove. Da, tako da, što se tiče YouTube-a, opet kažem, kako je Željko rekao, u Srbiji je dosta, ajde, marginalizovan, a u Americi je vrlo popularan i u suštini klinci ovi koji se snimaju i koji pričaju nešto tu, kao što je Željko spomenuo, njih nije blam od kamere, ali oni nemaju šta da kažu. Međutim, fora je u tome što, ovaj, što klinci, milenijalci ili kako već da ih nazovemo, ovaj, oni su odrasli prosto sa gadgetima, sa mobilnim telefonima, sa kamerama, sa koje čime mi nismo imali tu priliku. Ja sam kameru prvi put uhvatio tek na, da li je bila srednja škola ili je bio fakultet, a medijski sam inženjer. Više sam se zanimao za crtane filmove i ne znam, igrice recimo, nego za ovaj, za samu, kako se zove, kameru. Ali, eto, došlo je dotle dok je došlo, mislim. Uhvatio sam kameru u ruke i zahvaljujući tome, eto, mislim, diplomirao sam na ovom promotivnom filmu i sad radi master rad isto iz video promocije, znači kako kroz video sadržaj napraviti marketing promociju. Tako da, ono što sam teo da kažem, da, u mom ličnom, ovaj, kako se zove, primjeru, YouTube je u stvari platforma na kojoj ja prikažem sebe i prikažem svoje znanje, ali prikažem svoje znanje nekoga ko može da sprovede u delo video, ko može da sprovede u delo animaciju, a ne, eto, čisto, eto, da bi ja nešto pričao ili ne znam nije šta. Ali okej, okay, ja imam 35 godina, a stari sam verovatno 20 godina od prosječnog srpskog YouTubera. Tako da, eto, to je to. I opet kažem, multiplatformski branding, odnosno povezivanje više društvenih mreža, a imanje jednog jezgra, je u suštini najbolji mogući način da se od svoje lične promocije stvori relevantan i adekvatan brand. Kod te upotrebe društvenih mreža u ličnu promociju, bitno je čovjek da proceni šta njemu najviše odgovara. Koja je to društvena mreža? Da li je to YouTube, ako neko ume da glumi pred kamerom, da se snima, da se tu nešto kerebeči, da izazove pažnju, to je možda za njega najbolja stvar. Ako neko ume dobro da se svađa, da se raspravlja, da učestvuje u nekim polemikama, da li su to kulturne, društvene, političke, nije bitno, za njega najbolji Twitter. Facebook je isto dobar za te stvari, ali na Facebooku se te stvari nekako rastegnu, jer to može svako da napravi kilometarski komentar i da na taj način zaguši ono što je suština te priče. Na Twitteru ne može, Twitter je ograničen brojem karaktera i onda tu se brzo vidi ko je zaista inteligentan, ko ume da sroči nekakve dve, tri reči koje će da prezentuju suštinu onoga što je bitno u toj diskusiji.
na Instagramu, ko ume da pravi dobre promocije slikom, taj prolazi tu. Iz nekog razloga, ja ne mogu da to provalim, Srbi vole taj Facebook i, kao što sam rekao, ima ih dosta tu, verovatno zato što je dosta opušteniji, ležerniji, možeš i da, nemam pojma, napišeš kilometarski tekst, a možeš i da kažeš dve reči. Pa sad kako kome šta više leži. Uglavnom čovjek mora, ako hoće već time da se bavi, iako većina ljudi na društvenim mrežama, barem kod nas, znači nekih 95% ljudi uopšte ne misli da se, da koristi te društvene mreže da bi sebe promovisao preko njih ili da bi napravio nekakav posao na društvenim mrežama, ali eto, za onih 5% koji hoće time da se bave, je bitno da procene šta njima, koja društvena mreža najviše leže njihovom karakteru. Znači, ako vam više odgovara da se snimate pred kamerom i ako ste na taj način, bolje izražavate. Onda uzmite kameru, bolje nego da pišete blog na kome nećete umeti da sastavite 10 poštenih rečenica. Ako vam više leži blog nego kamera, onda bolje pišete blog, pišete tekstove, evo kao gospodin ovde u prvim redu koji dobro piše tekstove, a ne voli da se snima, onda znači bolje da napišete tekst. Meni recimo nekada idu bolje tekstovi, a nekad umem dobro i pred kamerama da nastupim. Kako kad? To otprilike je kakva karma. Kako me uhvati. Najbolje mi ide na Twitteru rasprave i diskusije. Znači, poenta je pre svega pronaći koja vam društvena mreža odgovara, a onda na toj društvenoj mreži razviti taj svoj lični profil. E, posle toga vi možete i da pravite nekakve kombinacije i poslove i već šta vam treba, ali ne treba se zadržavati previše na jednoj društvenoj mreži ukoliko primetite da vam ona ne odgovara. Znači, probajte na drugoj, pa nije bitno. Evo sad se pojavila nekakva, kako se ona zove, nešto na Vero. Vero. Ja sam pokušao da se registrujem, nešto su me odbile, nemam pojma zašto. Ja inače volim da idem na sve te društvene mreže da vidim bukvalno šta ima svugde, da ispita maksimalno. Ali ne znam zašto, dali su mi nekakav kod, ja sam pokušao da se ulogujem, na kraju su rekli kao ne može. Tako da nisam uspio da ispitam kakva je to društvena mreža. Imaš ti nešto da kažeš još? Pa, u suštini, napravio Željku poentu, ono što sam ja isto spomenuo na početku. Izaberite svoju društvenu mrežu koja vama najviše odgovara, koja vama najviše leži, na kojoj se osjećate lagodno i krenite s time ako već želite se baviti ličnom promocijom. Opet kažem, na svakoj društvenoj mreži vi možete da radite i plaćenu reklamu, a možete i da budete vrlo prisutni na društvenim mrežama i da odgovarate ljudima na pitanja koje ih zanimaju iz neke vaše branše. A mislim sad kad smo ovo poentirali da možemo da pređemo na vaša pitanja. Izvolite.